U toku je porodični sastanak na temu međuljudskih odnosa. Ovo nedeljni vođa Mateja Matijević je reč dao Dalili Dragojević. Ja mislim da se sve rešava samo kada su voditelji tu. Ovde se ništa ne rešava. Ovde niko ne bude iskren. Nemam ništa specijalno da kažem. Rekla je Dalila. Živela sam sa tobom u realitiju. Nemoj ti da okrećeš priču. Rekla je Irma. Kako te prošla zaljubljenost prema Zoli? I da li je prošla? Upitala je Dalila. Ti mene koristiš, vikala je Dalila. Ne, nego ti mene koristiš. Kako se nisi setila da me pitaš kako sam, svih ovih meseci, jel te sramota? Vikala je Irma. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.